Imamo ideju za novi film. Pazi, vrhunska ideja. Slušaj sad, konkurišemo za festival mini filma u Novom Sadu i sad tema je smak sveta. I mi imamo... Dva i po dana. Dva i po dana da se snimamo. Da snimamo jedno da montiraš divno, neće opet da snimamo. Da, da. Montirat ću usput u kolima kad budemo tamo predavali, znaš što je to. Uglavnom, slušaj temu. Smislio sam neki scenarij na brzinu, pa ti reci, brate, dodaj i oduzmi šta treba. Voditeljka na početku filma kaže: dragi građani, uskoro će veliki meteor lupiti u našu zemljinu kuglu. To mi zvuči više ko Ron Jeremy, brate. Ko Milojko Bantić. Ili ovaj Slova Konjević. Dragi voditelji. Ad informacija. E, slušaj, i ona kaže to za 10, to ćemo naći nekog, recimo, ili Minu, ili nekog ćemo dodati. Ma, lepa mora da bude, to je preduslov za voditeljku. Znaš, ono, uvek su te neke lepe od početka filma. Da. E, i sad ona kaže to kao: pozdravite se sa najdražima i zatvorite se u kuću. I sad ti kao, to si čuo, čuo si te vesti, ti kažeš: s kime da se pozdravim, ja nemam nikog, razumeš? Sedaš u kola, napolju nigde nikog, ono, sve zatvorene, vide se roletne, zatvorene, nigde nikog, i ti, brate, sedaš u kola, otkucava dole, recimo, sve vreme, otkucava kad će udariti meteor, recimo, 10 minuta. Da, recimo, da, ali mi ćemo, te, kad si seo u kola, krenuo si u kola ka toj devojci koja ti se sviđa, setio se te iz srednje škole, tvoje Jelene najbolje, ideš njom da se pozdraviš, razumeš, i ti se u kola dolaziš... Ko je Jelena? A? Ko je Jelena? Pa ne znam, recimo, Gajić, ne, recimo, mora biti Gajić, to je preduslov. Do. Dolaziš ispred njenih vrata, kućna vrata, još 5 sekundi ima, 5, 4, 3, 2, ti otvaraš vrata, ona izlazi, ti je poljubiš, brate, ona strasno, ljubite se, ona je u šoku, ne zna šta je se desilo, i ona kao nula. I sad očekuješ šta će meteor da lupiš, ono ništa. Da. Ti ovako otvoriš oči, on pogledaš iza njen muž. I bam, da, vidi si me. To. I onda se pojavio još voditeljka i kaže: imali smo sreće, dragi građani, proleteo je meteor za... A sad sam normalno glasom, ne, sad jedan... imali smo sreće, meteor je proleteo za to i sad pogledajte slavlje u Njujorku, Tokiju, nemam pojma. I u Inđiji. A u Inđiji... Muž gazi. Muž gazi, brate, eto, to je to. Onda, znači, od sutra počinje da snimamo. E, čuva ti malo, od sutra snimamo. Znači, idemo ovako, scena 1, put 1, akcija! Poštovani gledalci, za nešto manje od 10 minuta veliki meteor udarit će u našu planetu, što će zvanično značiti smak sveta. Poslednje trenutke provedite sa svojim najmilijima. Šta je ono, jebote?